Dobar dan, moje ime je Divna Maletić, a vi pratite Nail Talks. Naš današnji sagovornik je Saško Blaževski, izvršni direktor za tržište Severne Makedonije. Saško, dobro ni dojde vo Nail Talks. Благодарам, Дивна, и добро ве најдов. И фала на покана. Хвала вама за гостопримство. Заиста све одлично, организација тече супер. Да те питам најпре како си? Хвала на питању, јас сам супер. И како што сам реко и на колегама на конференцији, увек добродошли у Македонији. Македонија е земља сунца, земља која увек има добро вино и добре луѓе. По први пат е организован овакав концепт догаѓај, односно Nail Week. И тоа е заиста одлична прилика и да се скупимо сви на едно место. Вама е било најтеже. По први пат е организовано у Скоплју, по први пат е организовано иначе. Дали вам е више било стресно или сте више уживали у целом процес? Морам да кажам да уживање е траало од самок почетка, кога смо добили на неки начин поверење да можемо да будемо ми баш та земја и захвалност свима кои су казали тоа наше поверење, да можемо да угостимо све менеджери од логистике, дистрибуција, одбор директора, извршни одбор, да ваков догаѓај за први пат се дешава за 25 години у Македонија. Што се тиче стреса, ја би више рекол да више е желја да све буде како треба и опет би повезао со оно гостопринство кое ми македонци имамо. Дакле, еден од повода Nail Week-а у Скоплју е и 25 година компаније Nail CT у Северној Македонији. Како проценјуваш репутацију Nail-та данас? Ја познајам Nail-та више од 20 година. Познајам Nail-та од време кога сам радио у рител и Nail-та е био еден од добављача. И могу да кажам, од увек е Nail-та имао оно врдно ниво своје репутације. И таа репутација се кроз године градила и све на виши ниво и позитивни ниво. Нечу да будем скроман и мој утисак е да репутација Nail-та е сад на највиши ниво, што мене и мој менеджменту даје за право да примамо признање со стране бизнис заеднице, со стране наше сарадники, наше купце, принципале и могу да кажам и со стране наше конкуренте, нема што. Али ја би додал да репутација по нама долази и од саме запослени. Зашто? Јер сами запослени су ти кои креирају ту репутацију која излази ка осталима. Така да све на свему задоволни. Апсолутно се согласна с тобом, а кажи ми шта мислиш током ових 25 година, колико су људи кои су управљали компанијом, ти управљаш данас, колико су твоји претходници утицали на оно што е Nail данас? Puno. Svako od njih dao svoj doprinos u svoje vreme sa njihovim timovima i ljudi što su danas i Nail što je danas je samo proizvod na stvari koje su se dešavali u prošlost kroz sve to vreme gde su moje prethodne kolege radili i sam siguran jer poznajem sve te ljude. Za neku slučajnost radio sam sa sve izvršne direktore koje su bili u Nail i poznajem sve te ljude i sam siguran da su oni bili neko koje uvek tražio да биде што боље и како боље и да се успели у тоа и да сам добио нешто што е лако био да се продолжи тај континуитет и мене лично и мој менеджмент тиму е баш изазов да ставимо свој печат за неке будуќе генерација која долази да ето тако причају о нама. Ти си радио Nail-ту пре колико година? Пре 14 и пол година. Зашто си отишао и зашто си се вратио? Да. Јас сам се запостил у Nail-ту 2004 година као комерцијалист. Отишол сам из Nail-та 2009 година као супервизор. Јас сам присталица на тоа да увек се ствари дешавају због неких разлога. И ако посматрам из ове инстанце, ја никад ништо не би променил прошлост, јер тако су се тад ствари десели због нешто што е требало да се деси, како би сад били ствари овакви какви што јесу, а видим да смо ето сви среќни и задоволни. Него шта. Шта е оно што те клучно вратило да кажеш да, ја хочу сада у Nail поново? По мене клучно е било јер сам познавао Nail
i znao sam da rad na ljudi i razvoj lični i profesionalni uvijek bio visoko na agendi. I sam znao da je to nešto što želim i to je nešto što meni bi ispunilo, jer osjećaj da sam svoj na svoje je nešto što sam znao da ću da dobijem kad se vratim u NELT, i to sam dobio. I hvala na tome. Kada smo pripremali prezentaciju za NELT Week Skoplje, Mare je kucao nešto u PowerPoint prezentaciji. Ja sam ovako bacila pogled slučajno i vidjela sam grafikone koji od tvog dolaska na poziciju izvršnog direktora idu ovako, ka gore. I to veoma upadljivo idu ka gore. Čestitam za to zaista ogroman uspeh koji ste ostvarili ti i tvoj tim. I sad kad se osvrneš i na te uspešne godine i na sve, šta bi poručio svom timu? Vidite, koliko je da zvuči kao floskula, ali ja ću ipak da kažem jer to mislim, je da najveća zasluga mom management timu, zajedno i ja sa njima, su ljudi. I radili smo na ljudi kroz ove dve godine, da budu prave ljudi, da zajedno delimo to što je naše zajedničko. I mislim da zadnja istraživanja koja su pokazala na nivo grupe da je Makedonija zemlja koja je isporučila najveći iskorak, da sa 10% poena, je bio to priznanje sa nivo zaposleni da radimo stvari na pravi način. To što vidimo grafikone da rastu, to je nešto što je samo krajni proizvod na stvari koje smo radili kroz dve godine. Rastu i broj zaposleni, raste i prihod, ali nama je najviše bitno zadovoljstvo na zaposleni, jer smo sigurni da taj kontinuitet bi moglo da se obezbedi ukoliko to postoji i živi. Dobili smo i nagradu ovog sajta Rabotovanje. Tako je. To priznanje je došlo i sasvim zasluženo. Koleginici iz HR su odradili izvrsan posao. To priznanje je došlo bukvalno dan pre nego što je bio taj nastan. Mi smo dobili poziv, nismo ni znali da je bio neki izbor, i baš je to... Ima dodatnu vrednost. Ima veliku dodatnu vrednost na sve to što smo radili. Tako je. A kaži mi, što to ljudi ne percipiraju kao značajno, a veoma je važno za uspeh ili čak i ključno? Jasno nam je da neki kažu, na primjer, pa važno je da budeš odgovoran, važno je da budeš fokusiran, ambiciozan. A što je ono što se ne percipira kao značajno, a ima udela? Prvo bih rekao priprema. Znači, za sve u životu po mene je priprema, a ljudi treba da budu svjesni da to je nešto što nosi uspeh, a puno malo se obrati pažnju, i priprema mi je broj jedan. Možda drugo, disciplina, i eto, za treća da završimo jer ima puno toga, okruženje, i privatno i poslovno. Znači, po taj redosled koji sam postavio, eto, tako i razmišljam. Kaži mi, jel čitaš? Čitam. Da li imaš neku knjigu o liderstvu koju bi preporučio našim gledalcima? Ajde ovako, da se vratim dosta rano. Nešto što je na mene ostavilo neki uticaj. Volim Roberta Kiyosakija i čitam. Pročitao sam i gledao otprilike sve što je čovjek radio do sad. Ja bih izdvojio njegovu prvu knjigu, Bogat otac, siromah otac, koji po meni treba da bude literatura koja treba da se obrađuje usredno, pa što i da ne na fakultetu. To je jedna knjiga. I druga knjiga povezana za liderstvo, izdvojio bi Richarda Bransona, Kako sam izgubio nevinost, jer to je nešto što isto tako ima puno toga što dotiče do liderstva i do možda način slobodnog uma kako da živimo svoj život. Hvala ti za preporuke. Da li imaš još neki hobi? Kako provodiš slobodno vreme? Da. Vozim biciklo. Trudim se da budem što više sa porodicom. Uživam u prirodu. Eto, ja sam kamper više 15 godina i drago mi je što porodica to voli, i uspevam svako neko slobodno vreme da bude u prirodi. Koje ti je omiljeno mesto na kom si kampovao? Gde je najlepša priroda, po tvojom mišljenju? Kampovanje za nas je sloboda. Sloboda ima svugde gde god poželiš da imaš. Ja i moja porodica imamo 15-godišnje uspomene u Kalamici, u Grčku, na drugi krak Sitonije.
Tako da, eto, to bi izdvojio jedno mesto i preporuka za sve koje voli takav odmor. I za kraj da te pitam, evo, u Skoplju smo trenutno, šta je ono što niko ne sme da propusti ako dođe u Skoplje? Da li je to neka posebna lokacija, neka kafana? Kanjon Matka, za sigurnost. Kanjon Matka ja bi izdvojio zbog puno specifika koji ima Kanjon Matka. Potrudio bi se da nabrojim nekoliko. Znači, to je lokacija gde ima najveći broj srednjovekovnih manastira i crkva. Ima veliki broj endemskih vidova flore i faune. Preko 70 vidova endemskih tipa leptira. I možda najpoznatija peštara Vrelo, koja je bila kandidat za novosvetsko čudo, jer je dubina koja je istražena do sad, a još nije istražena, je 240 metara, Peštersko jezero. Dobili smo odlične preporuke, svakako. Saško, vi blagodari me for današnjet razgovor. Hvala, hvala ti, Divna, i na tebe. Bilo mi zadovoljstvo, mislim da smo uživali. We'll be right back.